U četvrtom kolu play-offa rukometaši metaloplastike sutra od 19.00 u sali gimnazije dočekuju ekipu Partizana. Utakmica nosi epitet derbija kola, pa je za očekivati da će ovaj meč privući i veliku pažnju Šapčana. U derbiju četvrtog kola play-offa rukometaši metaloplastike dočekuju ekipu Partizana. Duel dva tima koja se bore za vrh tabele najavljuje dobru rukometnu predstavu, pa je sigurno da će meč privući i posebnu pažnju publike koja zna da bude od velikog značaja za motivaciju posebno domaćeg tima u ključnim trenucima. O narednom protivniku, ali i dosadašnjem učinku plavih u prethodna tri kola, govori jedan od najiskusnijih igrača metaloplastike, Savo Meštern. S obzirom na naše brojno stanje, da smo imali u početku problema, da kažem, možemo biti zadovoljni na neki način da imamo tri boda, međutim, neki naši ciljevi možda nisu bili takvi, ali evo sada ide utakmica s Partizanom, i tu moramo da kažem da se popravimo za ovaj period koji je iza nas. Što najvažnije, sada smo svi na okupu, svi smo zdravi, željni iščekujemo taj meč i pozivam ovim putem sve ljude koji imaju vremena da sutra dođu u naš dom, u našu gimnaziju i da nam pomognu da dođemo do željene pobjede. To je jedini i primarni cilj za sutra. Vuk Milenković priželjkuje dobru atmosferu na tribinama i pomoć Šapčana na putu ka ostvarenju nove pobede. Sad je svaki meč i više nego značajan. Kao što je Savo rekao, primarni cilj je da se pobedi. To nam je cilj svaku utakmicu, ne samo ovu. Mislim da imamo kvalitet i da možemo to da izguramo kao i sutra, kao i svaku do kraja. Partizan je protivnik koji je vrlo u neku ruku jednak nama, odigrali smo jednu utakmicu u pripremnom delu koja je bila nerešenog rezultata. Mislim da će tako nešto biti i ovog puta, da će jedna do dve lopte odlučivati ko će pobediti i nadam se da ćemo mi biti ti koji će iskoristiti te lopte koje su jako bitne u takvom jednom meču. Ja ovim putem pozivam sve ljude koji su u mogućnosti, koji vole rukomet, da dođu, da isprate to, jer nam njihova pomoć jako znači. Sigurno kada je hala puna, igrači daju i više od svog maksimuma. Utakmica metaloplastika Partizan igra se sutra od 19.00 u sali Šabačke gimnazije.